Tamam. Jó estét! Kurde szép kutya! Ja, te oda budem najlepši sam. Mene uputili su ovde, može riješit? Može. Hvala ti. Ovo bit će nađan sep. Vidim, zaštitio si od korne. Jesam. A, sajte se. O, te bolan dvoj, pije vađi! Ničada! I ja problem sa nogom imam, meni jako smrde noge, to može da riješite? To može riješit. Ako da ubacio sam u beli luk, ja ne znam šta je to. To morate voli da pere, to nije. Evo, malo da se popunimo, to je zbog volumenu sena. Ovako malo pokusimo, malo i tu. Može zelene, ili tako? Kad pere se. Moj noć mama vole ovaj zelen boju za oči. On tako smuje ovaj njegov deda. Ja volim ovaj minival kad mi stavi. Onda ovaj moj koza pokazuje ovaj tako li volu u meni. Znači ovo proći će kod devojaka ovako? Naravno da hoće. Uuu, deset, pa idem da muvam ove cici. Hvala lepo. Doviđenja, ja ćemo opet.